To što je pop zvezda Ana Nikolić u odličnoj formi ne znači da je pošteđena napornih proba sa igračima i koreografom, jer kada zgodna brineta sprema novi spot, neizostavni su svi elementi spektakla. Zavisi od talenta glavne glumice. U mom slučaju to se dešava u 24 sata. Šalim se, ne, već dve nedelje radimo program. Premijerno nam je pustila deo nove pesme Voli me, voli me. Poznanici, prijatelji, da, kao to je ona stara Ana Nikolić. Ja volim uvek nešto novo, ali prosto ova pesma je tako neka, malo slično nekim možda mojim pesmama pre. U spotu će demonstrirati i određene borilačke veštine. Iskreno ti kažem, imam neke borilačke veštine u spotu, zato pazi se, šta me pitaš, a ti pazi šta snimaš. Dobro, to si iskusno. A sad se nezesno. Si iskusno od ranije, to ne možeš ništa da vežu. Ne, nisam uopšte iskusna, ali dobro mi ide. Video će biti pun specijalnih efekata i imaće mnogo aktera, među kojima je i kaskader Uroš Ćertić. Pa snimite kaskadera. Biće i kaskadera, naravno. Biće kaskadera i oni mi pomažu da uvežu još jednu koreografiju, ali ovog puta borilačku veštinu. U pojedinim momentima pomislili smo da se ovakve igračke u treniranosti ne bi postidela ni Beyoncé Knowles. Jo, hvala ti na komplimentima, ali nije baš tako. A dok se Ana bavi isključivo sobom, dnevna štampa danas piše da je jedna njena starija koleginica sa, kako modni stručnjaci tvrde, staromodnom frizurom i demode bojom kose, imala zamerke na račun minutaže Aninog prethodnog intervjua za Ekskluziv. Ne znam, ja se sa domaćim izvođačom uopšte ne takmičim. Mislim, ne doživljavam to. Više mi je pre toga što sam ja svetski, to mi je ovako. Sa njima se trudim da budem u korak sa njima. Pop zvezda će raditi punom parom tokom čitavog leta. Ali ima u septembru, ja kao direktor preduzeća dala sam kolektivni odmor sebi i svima ostalima. Za kraj nas je zanimalo kome ovih dana ponavlja stihove Voli me, voli me. A to je tajna, ali ponavljam. Poslednjih nedelja